Dakle, šta to potvrđuje? Živimo u regionu koji je jako sklon zaboravu, regionu koji je zato jako sklon ponavljanju grešaka, regionu koji je zbog toga hronično nestabilan, regionu koji, nažalost, zbog svoje viševjekovne ekonomske zaostalosti nije u stanju da pokaže demokratski kapacitet, da konzumira sve razlike koje postoje u ovom regionu. Znači, mi, nažalost, razlike ovdje i dalje ne doživljavamo kao naše bogatstvo, nego kao naš hendikep i onda taj hendikep treba skloniti. Tako da čekamo krizu kada ćemo etničkim čišćenjem ukloniti one čije nam se razlike ne dopadaju.